Ma no. Facciamo Alexa. Cilj ovog projekta je da se široj javnosti konačno objasni pojam šta je umetnička grafika. Jer smo 1000 puta već apsolvirali temu da to nije crtež grafitnom olovkom i ovo je upravo izuzetna prilika da od vrhunskih stručnjaka iz ove oblasti posetioci na licu mesta vide šta je grafika i koje su njene mogućnosti i šta je to po definiciji. Ono što moram da kažem da je ceo projekat pod imenom Lutajući otisak u stvari pokrenut na inicijativu profesora Akademije umetnosti iz Novog Sada i oni su u stvari i glavni i demonstratori i izlagači na izložbi, a osim njih jedan od gostiju na izložbi je i profesor sa Fakulteta likovnih umetnosti u Beogradu.